svašta smo imali priliku da vidimo. Pa dobro, to je to. Šta je bilo, bilo je. Mislim, najbitnije je sada ovo što je sada. Najbitnije je da smo se smirili. Užasne smo imali scene ovde. Užasan sam bio, iskreno. Kajem se mnogi stvari što sam uradio. Ono sve što sam uradio, to ajde ono, na početku što je bilo. Nego ovo mi je sad tu najgore što je bilo s Tamarom i Sarom. Ali uradio sam iz razloga tog, zato što je bilo jako loše. Psihički sam bio jako loš, mnogo loših stvari smo jedno drugom ovde priredili. Tako da sam na svaki način ispalo loše, na taj način da ja povredim, da odem od nje. Nikako ovde nisam mogao da pobignem od nje, ali eto, nekako volimo se i... Aj kažeš, ona nije prešla preko toga, stalno mi sad to prebacuje. Iskreno blame mnogih stvari ovde. Sad... Kojih najviše? Pa ovo sad, ovo što je bilo s Miljanom i ovo, zvalavljanje to, mislim. Ali vidi, ja sam rekao kad sam ušao ovdje na početku da neću imati vezu, da ću se zezati, sprdati, da nisam bio s njom u vezi, da se nisam zaljubio, da je nisam zavoleo, sigurno bi bio nešto kao poput Munje, tako sprdao bi se od jedne do druge. Ali mislim da je ovo najbitnije sad što se desilo. Beba, što smo se smirili, što je se bukvalno... Ja ne mogu da verujem, na primjer, sad naš odnos kakav je i kakav je bio pre. Kao da niste vi. Kao nebo i zemlja, kao da nismo mi, bukvalno. Znači, užasne scene, užasan sam bio. Ja moram da priznam, ona meni ovdje ništa nije uradila, bukvalno. Baš se kajem, sramota me. Nema šta, ja sam to njoj rekao. Žao mi je sad što gleda, na primjer, ove scene. Ali ja nisam znao da ćemo mi završiti ovako. Ja sam mislio da ćemo mi biti puće to, vamo, tamo, loš bio je odnos, katastrofa. Otko sam znao da će ona da zatrudni, da ćemo mi se promeniti. Ja sam, nisam mogu da verujem, ali eto, ja sam to želeo. Ja sam se najviše promenio zbog deteta, zbog našeg odnosa, zbog svega. Tako da je sada nam savršeno, super. Nadam se će biti još bolje napolje. Imamo te... Pa sigurno hoće. Imamo u planu. Najbitnije je da izađe ona... I da bude malo s majkom svojom, mislim, nema šta dok ja ne sredim, gde vidimo, gde ćemo, šta ćemo da živimo. I to je to, nema šta. Drago mi je što sam vidio, teško mi je sad kad sam vidio ove slike sa utakmica. Ja sam bukvalno, do skoro sam igrao profesionalno taj fudbal. Mnogo lepih trenutaka sam doživeo u životu što se tiče tog fudbala. Propitao, upoznao mnoge fudbalere, poznate, igrao sa njima. Čast i zadovoljstvo mi je bilo, eto, što sam, bukvalno, drago mi je što ću mom detetu pokazati da sam bio igrao na najvećim stadionima našim ovdje u Srbiji. No camp, jel? Ha? No camp. Pa ne, čast mi je što će mi dete vidjeti da sam igrao na jednoj ili na Marakani. Tako da, eto, najviše na Partizanovom stadionu, tako da dete će mi navijati za Partizan to 100%, to nema šta, odmah ga oblačimo u crno-belu boju i to je to. Hvala, Bora, hvala, Terzo, Milice. E, dobar dan, Mašo. Pa ti si menjala boje dok si gledala prve scene. Da, ozbiljan blam, iskreno, dečko, ozbiljan blam, ozbiljna sramota, ja, čast, moral gromada, tako da iskreno sam rekla kada su bile puštene moje uspomene da me ničeg nije sramota, da jeste našeg odnosa zbog ljudi sa strane, mislim naših porodica koji su to gledali. A sad oni, ja, meni, njemu šta smo rekli, to bi možda govorili i kući pa se ne bi ekranizovali, ne bi bilo tako katastrofa. On kao on, blam, mene je toliko sramota da ja ne mogu ti objasnim. Ja sam rekla, meni je lakše da sam ja ispala sinoć nego ovdje da sam crvenela i bukvalno menjala boje. Meni je ono odvratno, meni je ono katastrofa. Nisi u jednom momentu bila toliko crvena, ja sam se ovako nagnula da vidim da li plačeš. Zato što ja ne mogu da sakrijem da mene blam. Ne, počela sam plačem ono kad je bilo za bebu i to, te neke stvari. Ali on, ne mogu plačem ja što je on mentol, šta mene boli u što on... Ja to sramota njegovih. Naravno da me sramota. Imam ja, vidi, imam ja stvari za koje mene i moje izbore iz prošlosti za koje me blam. Ali nije ekranizovano, druže, da se ja trljam po šanku s nekim, žvala im sa kurvama iz Slovenije i ostalo, druže. Nema me zajebavati. Ne, vidi, da kažem, to je sve što je bilo, to je bilo na početku. Oto sam ja znao da ćemo mi biti zajedno toliko dugo. Ma nema veze to kad je bilo. Mene je bilo sramotnika, jadam ušao. Šta sad, tu Saru, ona meni
dovodila da se ja ljubim za što... Ti si me tako prihvatila, jel tako? Samo ti svidna sve što ona... Dobro, ja ću da završim. Ja ću da završim i možda ću da kažem. Ne, ne, ne raskida, ali nema potrebe. Ja komentarišem tvoj klip. Ako sam rekla za bilo koga ovde nešto, ako se želim, ja ću komentarišem isto kod da je Bojanin klip, ne boli kurac. E, druga stvar. To sam htjela kažem. Nije meni bitno, to je sad kao ja ne mogu pređem preko Miljane, Sarajevo, to je bilo prilazka našu vezu. Meni je problem ovo sa Tamarom, ovo mi je najodvratniji deo bio. Kad sam vidjela tu sam postala plava, to i posle sa Sarom što je bilo i ja to njemu nikad neću oprostiti. Nikad mu ne bi ni oprostila i nikad ja sam htjela mi da ostanemo zajedno jer mi je bilo teško. Jer ga volim, razumeš, ovdje zatvoren prostor, ja sam bila u fazonu, a ima još dva meseca, ako malo iskulira, možda izađem, ono, nismo znali kad je tačno kraj. Biće bi lakše. Mesec i po, budem ja tu, šta me briga, napolju ćemo da raskinemo, šta, svađamo se i to. Došla je beba, ja se ne kajem zbog bebe, ja da se kajem, ja bi tad rekla, izvinite, ja stvarno ne mogu ovo, ja želim da abortiram, doviđenja. Tako da ovo kada, ali vidim ceo klip, ovo su snimci od bukvalno početka, pošto mi je to od septembra zajedno. Da smo mi konstantno pričali o detetu, znaš, da se to provlačilo i to. I onda sam tu krenula da plačem kada se to stvarno sada eto dešava i to. Mislim, dešava se već u neko 3 mjeseca. Ali eto, ali inače klip kao klip celokupno, moram komentarišem Blan. Sva sreća su na kraju pustili ove naše lepe scene pa sam se malo i smirila pa malo i blaže komentarišem. Inače, ovo mi je opšta katastrofa. Baba, izvini što si gledala, ovo sigurno gledaš. Ovaj Blam od tvog zeta, ali šta da ti kažem. Meni je bitno da ja nisam ovdje izblamirana i moj klip da je bio kako treba. A to svađa ove njegovo pljuvanje mene, polivanje jogurtom on mene. Ja nisam vidjela ovdje da ja njega bijem, da ga vređam. Molim. Žao mi je. Tako ne, ne, znači uspomena da mi se stavlja kako me šamaraš. Tako da, odlično. Nema, pa to ovdje nema, to se ovdje ne dešava. Pa žao. Dobro, ajde idemo da vidimo i naredne uspomene. Dobro, mi si kao na svoj način izdivam. Iskreno je.